Marko Miljković i Luna Đogani nedavno su kupili plac u banatskom selu Mramorak i tamo planiraju da izgrade vikendicu koju će odlaziti kada požele da se sklone od gradske vreve, a sada i književnica Mirjana Bobić-Mojsilović kupila kuću u istom mestu. Mirjana je, kako su otkrili meštani, platila nekretninu 29.000 evra, dok njene komšije, Marko i Luna, tek planiraju da srede imanje koje su nedavno pazarili. Kupili smo plac sa zidovima gde mi treba da napravimo krov, ploču, prizemna je kuća u pitanju. Veliki je plac, 13 ari, ima i bunar u dvorištu koji planiramo da ostavimo tu. Inače, otkad je kupila nekretninu, Mirjana često boravi u Mramorku, gde o njoj svi imaju samo reči hvale. Često dolazi u selo, ovdje joj se jako sviđa. Ljubazna je, svima se javi. Pre nekoliko dana vidjela sam je u prodavnici dok je kupovala namirnice. Primijetila je da je posmatram, jer sam se iznenadila da je vidim kod nas u selu. Prišla mi je i pitala kako sam. Pitala sam je, da li ste vi Mirjana Bobić-Mojsilović? Rekla je da jeste i da sam jako ljubazna. Baš volim njene emisije o Srbiji. Mislim da je i obilazeći našu zemlju uzduž i popreko shvatila da je ovdje najlepše i da se ovdje treba skućiti, rekla je jedna žiteljka ovog sela.